krećemo sa Jelenom. Ćao, Jelena. Zamolio bih te da uradimo isto kao što smo se dogovarali, da se predstavite, da kažete odakle ste i da krenete. Ja sam Jelena, rođena sam u Novom Sadu, prethodnih 5 godina živim i studiram, da kažem, u Nemačkoj Stuttgartu i... Ne, slobodno. Malo nam pokaži kako spavaš, kako se ništa ne dešava, kako je sve mirno, pa onda hop, da vidimo šta se dešava, okej? Okay? Da. Dobro, inače bilo odlično. Mogu li sad ja? To je u stvari jedna rečenica, jedna misao, da tako kažemo. Treba da je kažemo onda spoj. Nemoj da nećemo da kažemo nema one družine, pa pauza, da delimo užine, nego da kažemo odjednom. Kaže ti njemu pokažeš, u stvari on pročita prvi tu poruku koju ti je poslala i ti kažeš šta ne razumem, kaže i sad da, šta da pročitam. I onda iz te tuge vidiš tu poruku i tu hoću potpuno ludio. Boga mi je pobedio, jel? Nije tek tako prošao. Da, i kad sklopi oči na tigru i svili, imperator vide kako pređe s vodom strašni sen Nemanje. Pa nas... Znači, sad se ponašala kao da je li imaš mikrofon ili govoriš bez mikrofona? Bez mikrofona. Dobro, ali onda moraš da tih 30 ljudi kad govoriš mapuju glasni se. I to ne samo. I pa bilo je puno paparata. Bilo je puno ovoga, puno onoga. U tom trenutku nećemo pokazivati paparat. Iz jednog prostog razloga što onda poklapamo dve stvari. Koje nikako po nekom pravilu ne smije da se poklapaju, a to je govorna radnja i fizička. Da se ne klatimo mnogo, jer ako se mnogo klatimo, a neko nas snima, onda mi nećemo da stanemo na kameru, je li tako? Evo, gledajte sad mene šta radim, gledajte. Ako se ja ovako klatim, onda vi mene ne... I naše ruke su najveće grane tog drveta. Spustite glavu dole, dakle ovako samo smo spustili. Stisla zube i žrp da ti jezik ide u stranu. Hajmo da probamo. Ruža. Ruža. Tako je. Hajmo sada na kraju da ovo A bude otvoreno A, iako se tebi to čini da je to pre...